politički položaj Srbije je takav da ona izbora nema. Svako ko ume da čita geografsku kartu, njemu je to jasno. Znači, graničimo se na zapadu sa zemljama koje ili jesu ili će biti uskoro u Evropskoj uniji. Na severu se graničimo sa Evropskom unijom, na istoku se graničimo sa Evropskom unijom i na jugu se graničimo sa Evropskom unijom. Znači, hteli ne hteli, hoćeš nećeš, mi smo okruženi, mi smo, ajde kažem, neka vrsta ostrva okružena što članicama NATO, što članicama Evropske unije, što i jednima i drugima. Znači, okretanje, lažna je dilema, okretanje Evropi ili Rusiji. Znači, zato što naprosto Rusija na neki način sad pokušava prema ovom projektu ruskog predsjednika da se uklopi sa Evropom u neki zajednički sistem kolektivne bezbednosti. Ekonomski su Evropa i Rusija vezani, tako da je kod nas vrlo lažna dilema Evropa ili Rusija. Znači, ko hoće u Rusiju mora i u Evropu i obrnuto, ko hoće u Evropu mora i u Rusiju. Znači, u pitanju su potpuno lažne dileme. Ovde će proći taj gasovod koji grade Rusi, je li tako? Južni tok. Ali on će završavati negde u Italiji ili gde već. To je rusko-italijanski projekat. Ljudima ovde mora da bude jasno da nikad više ruski vojnik neće ginuti zbog Srbije. Ja da sam Rus nikad ne bi više slao ruske vojnike da ginu zbog Srbije. Niti će ruske vojnici uopšte više ikada igde ginuti. Sem u Čečeniji možda. To ovde vlada kleptokratija. Kleptokratija vlada... Šta je kleptokratija? Kleptokratija je vladavina lopova. A znaju i oni. Kleptokratija je vladavina lopova. Znači, od oktobra 2000-te vlada kleptokratija. Pre toga je vladala, da kažemo, proditokratija. Ili vladavina izdajnika. Izdajnike su smenili lopovi. I ekonomski potpuno uništili zemlju, ali im je u tome pomogao i ceo narod koji je mnogo više volao da radi u kancelariji za dobre pare, da proizvodi maglu. Ko je kriv za sve ovo? Pa kriv je narod, jer političari su iz naroda, nisu sa Marsa ili iz Kine. Znači, sve su to naša srpska deca, ovi koji su na vlasti sada, deca roditelja Srba, koji su ih vaspitali da budu lopovi, jer u Srbiji je opšte mišljenje da je dobro krasti ako je državno. Ili ako pokušaš da čuvaš nešto državno, svako će ti reći, pa nije ti to majčin ujak. Odnosno, srpski narod je takav, pa srpski političari ne mogu biti drugačiji. I kao rezultat svega toga, i naravno, stampeda ljudi iz unutrašnjosti u Beograd, dobili smo ovo što smo dobili. Znači, mi nemamo krave. Krave su poklane, svinje su poklane. Mi nemamo protivgradnu zaštitu, a za sve to nije kriv Zapad. Zato smo krivi mi. Ali zato Srbi imaju jako puno kancelarija. Zato su na srpskom budžetu 500-600 hiljada ljudi, ili koliko već. Zato pola srpskog budžeta ide na, odnosno, 50% penzija u Srbiji se puni iz budžeta, što nema nigde u svetu, verovatno. Ali, naravno, to niko nam za to drugi nije kriv, sem nas sami. Najveća penzija 40.000, najniža 20, najviša plata 50.000, najniža 20. Ili to, ili ćemo se raspasti koliko za 2-3 godine. Jer ne može neko da ima u državnoj službi 60.000 dinara platu, da ljulja vrata u kancelariji, proizvodi maglu, a neko ko proizvodi realne stvari radi to za 20.000 ili 18. Glavno pitanje za Srbiju danas je kako ispraviti tu vrstu društvenih nepravdi, kako ispraviti tu vrstu društvenih nepravdi i kako raseliti višak stanovništva iz Beograda da bi se popunili krajevi Srbije koji su potpuno prazni i doslovno potpuno prazni. Znači, obračun sa
kleptokratijom u Srbiji, ispravljanje demografske neravnoteže, iako je potrebno uravnilovka u platama. I to je ono što, zašto je Srbiju bit. To može da izvede bilo koja buduća vlada Srbija ili ova današnja vlada, ukoliko to želi.